Poštovani gledalci, kao što možete da vidite, moj sagovornik u nastavku emisije, gospodin Dragan Đilas, osnivač Saveza za Srbiju. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, dobro dan. Kako ste, gospodine Đilas, imali posla? Pa imam, mislim, normalno politički život u ovoj zemlji je buran, svaki dan imate neke nove stvari, nove događaje. Ono što je problem, to što mi radimo daleko ispod radara i realno građani teško kroz medije, pre svega nacionalne ili ove novine, mogu da saznaju šta Savez za Srbiju trenutno radi, zašto se zalaže. Mi smo imali neke istraživanja koje pokazuju da danas, posle meseci nešto dana postojanja Saveza i toliko pisanja o tome, samo 20% građana Srbije je čulo i kažu da znaju zašto se mi zalažemo, mislim, to je mediji su to preneli u onoj meri u kojoj su morali i to ne svi, već samo određeni. A dobro, znate kako, Aleksandar Vučić koji je vodio u zemlju 6 godina je čovjek koji u tom medijskom delu je pokrio sve, mislim. Ja ne volim da to nazivam medijskom manipulacijom, da toga nema, pošto sve nacionalne televizije apsolutno izvršavaju ono što im se kaže. Od novina koje imate, možda imate jednu koja slobodno piše i kritikuje. I za tu jednu kažu da je vaša, da vi tu dirigujete. Da, pa mislim, vidite po tekstovima koliko je moja. Koliko kritika ima na račun Saveza i tih polemika da smo otišli na početku u desno, pa dobro, sad se to već zaboravilo, ali stalno su neke takve stvari. Imate Blic u kome nešto i možete da pročitate, ali sasvim sigurno ne ništa od onoga što možda bude ozbiljno za Vučića, neka kritika bilo kakva, da ljudi shvate šta se u ovoj zemlji zaista dešava. Ovi ostali dobijaju samo naloge šta će da objave, mislim. I to je danas tako. A vas, gospodine Đilas, izvinite što vas prekidam, vas nazivaju medijskim tajkunom. Sad, je li to ono... A dobro, nazivaj Vučić Blic mojom novinom, mislim, kako da vam kažem, pa onda malo pročitate pa vidite jubilarni broj gde on ima autorski tekst na 2 strane, a od političara pričaju Dačić i Šapić, a nikoga iz Saveza za Srbiju nema. Ali nije suština medija da nama da mogućnost, sad mi kao damo neki intervju, sad mi tu nešto pričamo. Suština je, ja mislim da je smisao medija da analiziraju stvari koje se dešavaju u društvu. Da neko dođe i kaže, čekajte ljudi, da li ste normalni? Pa kako možda prodate ovaj PKB uopšte? A kad ga već prodajete, kako možda prodate hektar zemlje za 4200 evra tu pored Beograda, kad je 15.000 tržnična cena? A onda ovde ima i ne 70, kako sam ja isto činio grešku, čitajući neke podatke, falilo je 0, 700 km kanala za navodnjavanje. Pa šta ćemo s tim što je to skoro 20.000 hektara u komadu, a svi koji se bave poljoprivredno znaju da ne možeš to da kupiš. Pa čekajte, to vredi, taj hektar vredi ko zna koliko, ne može niko ni da oceni. A vi ga prodate za takvu cenu. Šta ćemo, pričamo o Boru, o navodnom plaćanju 1.400.000.000 dolara, na kraju se ispostavi da nema ništa, mislim, da uplaćuju 100 miliona kao dokapitalizaciju, to je sve. Prodajemo državne resurse ove zemlje, prodajemo zemljište, prodajemo rudna bogatstva, prodajemo vodu. To ozbiljne zemlje ne rade. To su teme koje bi trebalo neko građanima da kaže. Kako oni mogu da znaju? Mislim, gde će da čuju? Mogu da gledaju malo našu na kablu koju vas pusti, mogu gledaju N1 na kablu koji pusti nešto malo na nekom sajtu, portalu, pročitaju koliko ljudi još tu ulazi u to. Ljudi su ophrani svojim brigama kako da prežive. Od prvog do prvog, kako je sad došao taj septembar, najteži mesec, jedno dete, 2 deteta, knjige, sveske, radne sveske, obuci ga za školu. Nemoj vremena se bave. Besplatni udžbenici, hajde da se vratimo na to neko dobro vreme, više ih nema. I sad, to je bio mali teret za budžet i sami ste to izjavljivali. 2012. godine udžbenici su koštali 410 miliona. Koliko sada košta jarmov, jel? Pa jeste, znate... Ponavljamo stalno iste priče i vrtimo se stalno u krug, opet s druge strane zatrpani, vidite kako to izgleda i sa tim, pričat ćemo sigurno o tome, sad to na RTS-u šta se desilo, oni ljudi ispričaju svoju priču, nama niko ne da mogućnost da na tu priču odgovorimo, onda ta priča se ponovi 20-30 puta i ljudi na kraju kažu pa verovatno tu ima nešto, mislim, eto piše u novinama. Čim vi ćutite, jel? Pa da, a gde da progovorimo, mislim, kako da progovorimo. Ovo, se tiče udžbenika, to je jedna od stvari koja postoji i u najbogatijim zemljama Evrope. Pa čitajte, naši ljudi kad odu, nažalost, otišli ih 73.000 prošle godine, odu da žive, ne znam, u Englesku, odu u Švedsku, odu u Češku, bilo gde rade, negde nešto, oni dobiju džabe udžbenike tamo i niko ne postavlja pitanja što sa država to kupuje kad imaju plate 1.000 evra, 2.000 evra, 3.000 evra. Onda mi to vedemo ovde, nateramo državu, jer Beograd je taj koji uvek vuče prvi,
da i oni počnu, pa oni kažu, mi ćemo ove godine za sedmi razred, ja mislim da su oni kupovali, da bi imali ideju da sva deca u Srbiji, a ne samo beogradski imaju džabe udžbenik. To je koštalo 410 miliona dinara. To vam je manje od 0,5% gradskog budžeta. To se ne primeti, to vam je kao da kad odete da ćete popijete jednu kafu, ili ćete možda popijete još jednu ako duže sedite sa prijateljicama ili prijateljima. Onda to neko ukine, a kad ih pitate, i sad gledam, moja ćerka je krenula prvi razred osnovne škole, nosi onaj ranac, pa ja mislim ima sigurno 6-7 kila. Mi smo napravili da jedni udžbenici budu u školi, drugi kod kuće, da deca, mislim, to je stvarno teško, mislim, dok je nosimo njena majka i ja, naravno, ali, kako da vam kaže, li baka kad je vodio, to je besmisleno. Mislim, ja se još davno šalio, pa mislim, na svim tim torbama dečinje imaju točkiće, kao da putujemo negde na more, nemam pojma, na odmor, mislim, što stajao. I onda neko dođe to ukine. I onda vas, a znate što najgore, ubeđuje vas da mi je bolje što mi ukine. To je za mene fascinantno. Kao što nas ubeđuje u Beogradu da je bolje da ugasimo glavnu železničku stanicu, da je bolje da autobusku pravimo montažnu, da sad su izmislili metro koji će ići ispod vode, mislim, dajte ljudi malo, vratite se ove neke normalne svakodnevne teme, dajte da rešimo neke stvari koje mogu da se reši. Gospodine Đilas, evo, pomenuli ste to indirektno, ali hajde da popričamo o tome direktno, uputili ste tužbu na adresu glavnog urednika RTS-a, je li tako? Nisu objavljeni vaši demanti koje ste uputili zbog izjava gospodina Gorana Vesića. Da, zamislite vi koja je to sramota za RTS kao javni servis. Znači, mislim, on je inače sramotan. Već 7-8 meseci... Vesić ili RTS? Vesić je čovjek koga ne treba pominjati, mislim. Kako da vam kažem, sad počnem pričam o Vesiću, šta je radio posljednjih 20 godina, gde je bio... Trajamo samo do 12, izvinite. Ma nije, ali nije to... Mislim, nije to tema, Vesić je samo jedna posledica, simbol ovog sistema. Kakav Goran Vesić, šta je on u životu radio? Mislim, nikad ništa konkretno nije napravio. Ne pričam ošto o njemu, mislim. Problem je RTS. Ako vi 8 meseci nemate nijednog čovjeka iz opozicije u emisiji, ako nemate nijednu debatu, daj pogledajte javne servise oko nas, mislim, krenite, evo samo zemlje u regionu, u okruženju, mislim, ljudi, počekajte. Naravno da RTS ima i svoje funkcije u obrazovnom programu, ima i zabavni, sportski, to je sve u redu. Čekajte, vi se reklamirate kao vaše pravo da znate sve, ne znam, oči Evropske Srbije ili šta već, nemam pojma, više. Nas ne možete da čujete tamo, nas ne možete da vidite. Ne može niko da čuje zašto se mi zalažemo, nema kritike, nema ničega. I onda dođete... Gospodin Vesić, on gostuje u 10 dana Pinku 3 puta jutarnji program. Pa kako te ne mrzi, čovječe? Meni bi bio stao napor, pričam iste stvari. I onda odeš na RTS, koji je kao RTS, pošto vi znate da ja nikad ne demantujem Pink, niti se. Ako baš kad pretaraju s uredama, onda ih tužimo i to je to, ali kako šta demantujem Pink, mislim, to je besmisleno. Pink kao televizija treba da se ukine nacionalna frekvencija što koristi resurs na način koji je apsolutno protivno zakonu, mislim, on je dužan da objektivno informiše građane, kako objektivno kad drugu stranu nikad ne čujete, mislim, i ovoj zemlji će se nešto promeniti kada bude došla neka vlast i neka regulatorna tela koja će na osnovu kršenja zakona da televiziji Pink ukinu nacionalnu frekvenciju, da li će ide u kabel, to je već njihovo pravo. To će na RTS i onda iznese 8 neistina. Ali 8 neistina, ljudi. Politički projekat PKB. Kakav politički projekat, čista ekonomija, mlad tim, ljudi sposobnih, pametnih, svi došli iz privatnog sektora, firmu sa 34 miliona evra podigli na 61 skoro za 2 godine. Oni kažu sa ovi liberalni ekonomisti, pa da li imate plus zato što su otpisivali dugove, pa da li nam iste godine kada je država otpisali dugove, poreska uprava poslala fakturu na 15 miliona evra za zateznu kamatu što nije plaćan porez 20 godina, sad se setili. I opet kad to sklonite sve, imate dobit 7-8 miliona evra. Ja sa ekonomistima kad pričam, ja im kažem, što građani naravno ne znaju, ali čisto da pomenem, EBITDA je bila 22%, to je uspešnost firme. 22% nema ni jedna kompanija koja se tim biznisom bavi, ja mislim, u Evropi. Radnici rade, srećni. Ja to stalno pričam, mi smo malo te ukinuli službu obezbeđenja, nikom nije pao na pamet da iz te firme nešto iznese kad je njihova, mislim. I to je išlo gore, dizalo se. Normalno, oni ljudi došli radi na 100.000 dinara, dobili menadžerske ugovore, ako praviš dobit od 7 miliona evra firmi, pa zar nije logično da
bar 1% te dobiti pripremljama koji vode, a još neki posto onima koji tu rade, mislim, šta je to sporno? A oni sad pričaju 600.000 evra, nije, ljudi su otišli odatle, samo ću vam dati jedan podatak, od 7 miliona evra dobiti u 2012. godini do 12 miliona evra minus u 2017. Ja sad vas pitam, pa da li je bolje tim ljudima dati platu kakve su plate u privatnim kompanijama i stranim kompanijama, čak i manje od toga, da to vode i da prave dobit državi, ili dovedemo nekoga koji će dobije neku platu, eto tako, direktorsku, koja nije loša za Srbiju, ali za taj posao je premala, i on donese 12 miliona evra minus. Pa šta je bolje? Je bolje dati 100.000 evra njima koji vode, pa imate 12 i 7, 19 kad saberete ste, znači u plusu, ili napravite 20 miliona evra minusa, ali ostaje neko neko što. Mislim, to je besmisleno. Ili na kraju prodate PKB, čije će zemljište na kraju biti pretučeno u građevinsko zemljište. Pa znate šta, jedan deo, ja moram da kažem, oni su na kraju pod pritiskom javnosti odvojili taj deo koji ide za onaj, nazovi autoput, na kom inače ograničenje 50 na sat, što je neverovatno, obilaznica oko Beograda sa 50 na sat, mislim, tamo niko živ ne vozi 50 na sat, pošto nigde žive duše nema. I tu je super, zove radare, to je fenomenalna jedna pozicija. I na Pupinu je slično. Pa da, od Pupina pa nadalje, to je delo govorim, to je prošlo kroz većinu od PKB ovog zemljišta. Oni su ljudi tamo prodavali hektar za 800.000 evra. Imaju sada ponudu, evo, da bude nešto što do sad nigde nije pomenuto, imaju ponudu da prodaju nekoliko desetina hektara za 40 miliona evra. Jer to je zemljište, tako smo i uzeli PKB kao grad, da ne bi kupio neko da onda, posle toga mi od njega otkupljamo, a on kupi za 1 evro zbog dugova, kako se već to ovde radio. Znači, nepotrebno. I onda imate ovih 17.000 hektara, imate silose za pšenicu, za soju, za sve što prave, imate fabriku stočne hrane, farme krava, živinarska farma, institut za osemenjenje, znači ima sve, sve ima. I vi to prodate, onda dođu ovi na skupštine i kažu, pa što vi niste kupili kad jeftin? Pa nije 105 miliona evra baš iznos koji neko od nas možda platili, ljudi vredi milijardu. I zato se i ne prodaje, zato što realno niko neće uloži milijardu u Srbiju danas, osim možda kad budu prodavali EPS za 2-3 godine, ako ostanu na vlasti, daj Bože. Neće niko, ali zato ga ne prodajete, nego pravite partnerstva, pa razvijate, pa imate pravi menadžment, pa mislim... A oni kažu da ste pokušali jedno 4 puta da ga prodate, niste uspeli i sad ste mnogo ljubomori na njihov uspeh. Ma nikad u životu, kako da ga prodamo kad smo ga mi uzeli kao grad i država nam prebacila vlasništvo. Ideja je bila suprotna potpuno. PKB je vlasnik 20% voćarske plantaže u Grodskoj koji propadaju. Moja ideja je bila, ja sam tada to predlagao, nisam imao razumijanja baš ni tad u državi. Dajte da s ovim menadžmentom i s ovim sistemom uzmemo 3-4 poljoprivredna kombinata po Srbiji koji tako isto propadaju. Dajte 4 opštine. Ovi ljudi će da postave menadžment, mi ćemo da radimo. Mislim, moja ideja, ja se to stalno zalažem, poljoprivreda je najveća šansa uz energetiku ove zemlje i pamet kroz IT sektor. To su 3 stvari. Ovo ostalo, fabrike kablova, 25.000 dinara, aj šijemo za Turke za 20.000 dinara, ma to su besmislene priče. Dajte napravimo 10 PKB-ova po Srbiji. Dajte nam i po 1000 hektara. Stavimo menadžment ljudi koji znaju, damo im plate koje mora da im damo. Pa čekaj, kad ima koliko plaća Kostić u svojoj firmi MK Commerce koji se bavi poljoprivredom, koliko plaća Mišković u Delta Agraru, Matijević, koliko plaćaju stranci, pa ne bude tolika plata, mislim, zar to nije logično? Pa taj neće da radi za nas ako ima 5 puta veću platu tamo, mislim, kako da vam kažem, to je logično. I onda mi to podignemo. Pa onda oni rade, pa ljudi okolo sarađuju sa njima, pa ovi ljudi koji imaju novac i žele da ga investiraju u poljoprivredu, a ne mogu pošto žive u gradovima. Onda za njih napravimo posebne kompanije koje neko vodi. Pa onda imate toliko ljudi drže novac u bankama bez kamata, bez ičega. Pa im kažemo, ajde mi ja damo 2,5% kamate koliko država plaća tim istim bankama. Pazite vi to, dokle to ide. Znači sad imate neku ušteđevinu, 5-10.000 evra, nije biti, držite u banci. Oni vam daju 0 ili 0,2% kamate. A onda vaše pare, znači vas kao građanke Srbije, oni državi Srbije prodaju za 2,5% kad ova da hartizam, pa što ne bi država vama direktno dala 2,5%, šta će nam te banke? Ja kažem, ajde tu uložimo poljoprivredu. Pa ti ljudima damo da od tih firme neki deo dobiti, pa da im bude prihod godišnje, pa se oni zainteresuju, pa prate, pa to malo ukrupno. Ma kak? Jednostavno, nema sluha za te ideje. Da. Hajde da se dotaknemo i penzionera, evo, da se opet vratimo u te neke godine kada je bila i ta 13. penzija i kada su penzioneri u Beogradu živeli bolje. E sad, gospodine Đilas, ako uzmemo neke statistike, većina penzionera glasala je za onog koji im je oteo ono što je... Ali imate,
njihova stečena imovina. Gospodić, imate dva pristupa u politici. Jedno je da radite u politici to da bi neko za vas glasao. Dobro. A drugo je da radite da biste nešto napravili, nešto iza vas ostane. Mogu negdje da se ispoje ta dva pristupa. Mene, lepo ste rekli, medijski mag, mogul, PR, pa ja da sam se slikao na svemu što je rađeno u vreme kad sam bio gradonačelnik. Pa mislim, kako da vam kažem, ovi ljudi se slikaju svaki dan 16 puta, jadnog ovog Radojičića guraju da otvara kućice za vrapce, da bude na gej paradi, na polu maratonu, čovjeka nema, nema gradonačelnika. On u skupštini grada nije progovorio. Pa šta da kaže? Pa čekajte, sediš kao gradonačelnik u skupštini grada, ovo je recimo peta skupština kako on izabran. I ti osim na prvoj, kad si pričao 12 minuta da predstaviš tim, a Vesić kao tvoj zamenik 36, više nisi progovorio. Kaže, ne volim ja da idem u medije. Pa dobro, ali na skupštini grada moraš da govoriš, čovječe, mislim, ti si prvi, sediš u tom prvom redu. Kad tebe nema, tvoj zamenik može da govori. A ne, ti sediš, a on govori. Pa daj na njega, da zamenite se. Zamenite se. Dobro, njegov uloga je od samog početka jasna, zar ne? Pa dobro, on čovjek je ozbiljan lekar, mislim, ljudi kažu da je i dobar hirurg, mislim, da je dobro odio tu bolnicu, mislim, ne mogu ja da kritikujem čovjeka samo zato što je on dalje u SNS-u je njihov kandidat za gradonačelnika. Mislim, ako je dobar, mora se ga... Ali on čovjek nema ga, ne postoji u tom poslu. Vesić je gradonačelnik. Ali shvati na penzionere. Znači, mi smo to radili zato što to ima potrebe. Zato što vi sa 10, 12, 14 hiljada dinara u Beogradu penzije ne možete preživiti. I iz tog uverenja smo radili. Imali probleme, ja sa MMF-om koji mi to sprečavao i tako dalje, pa sam obično se završao da napuštamo sastanke, izbacujemo se iz kancelarije i tako dalje. Ali ja sam u to verovao, ali ne da bi oni glasali za mene. Ali evo, ja ću vam dati jedan podatak. Ova vlast nije napravila ni jedno obdanište. Mi smo napravili 45. Napravili su jednu školu, mi smo 8 ili 9. Mi 4 doma zdravlja, oni ni jedan, pokažu neku ambulantu negde, ne znam, u Kumodražu, kažu, pa nije to dom zdravlja, znaš šta je ambulanta, šta je dom zdravlja. Mi smo kupili 500 autobusa za 5 godina, mi su kupili 70 autobusa. Mi smo napravili, kao što znate, most preko Ade, čina će kvadrat jeftinije od ovog mosta u Novom Sadu, koji je sad ova vlast završila, a i dan danas govorio najskuplji most na svetu, besmislica. Cena mosta se gleda po ceni kvadrata, znači površina mosta, koliko košta kvadrat, to mi je objasnio Nikola Hajdin, kao za stan. Meni je tad došao predsjednik Srpske akademije, kad sam pitao da gradimo, da ne gradimo, mi je rekao, mladi gradonačelniče, tad sam bio mlađi, inače sam najmlađi po godinama gradonačelnik u istoriji Beograda, on mi je rekao, slušajte, cenu mosta gledate kao cenu stana. I kad kupujete stan, možda imate dvosoban stan od 50 kvadrata, a možda bude od 75, zavisi od rasporeda. Ali ne plaćate po sobama, nego plaćate po kvadratu, tako i ovo. I doneli 15 mostova u Evropi, pokazuju mi da je jeftiniji. I na kraju imate most u Novom Sadu sa stubovima u vodi, imate ovaj koji je moderniji, lepši, bolji, i ovaj naš je po kvadratu jeftiniji $100 nego ovaj, nego je Novom Sadu. I ovaj, sve se to ovde radilo. Znači, Bulevar Kralja Aleksandra je za 6 meseci urađen od početka do kraja, dan i noć se radi. Sad se Trg Republike radi 420 dana, mislim, niko ne zna šta se radi. Garaža na obliče neće sada godinu i po dana, Kosančić će menati, mislim, to strašno. Ovo, zamislite vi da smo mi na isti način pristupali medijima, ja svaki dan išao negde, a mogu sam 3 puta dnevno da se slikam da sam hteo. Da li, kad bi radio? Kad bi radio? E, to je ta dva pristup u politici. I ako me pitate koji vam na neke kraće staze, a vidimo po vlasti SNS-a i malo duže, donosi više glasova, pa sigurno ovaj. Dobro. Ali jednog dana sve to prođe pa će neko da sedne. Možete vi kažete 500 puta dug Beograda 1.200.000, što što vam piše na sajtu vlade koju vi vodite 6 godina 400 miliona, kakve veze im građani kažu puno je 400.200.000. Pa da, vi zadužite zemlju za 10 milijardi za 5 godina. A ja sam zadužio Beograd za 300 miliona. Jedan Beograđan je zadužen nekoliko stotina evra, a jedan građan je Srbije nekoliko hiljada evra. A u Beogradu je sve to o čemu vi govorite funkcionisa. Da nema tih solarisih autobusa, ne bilo danas gradskog prevoza. Naravno, sad se sve prebacuje privatnicima. A ja vas pitam, pa čekaj, kako sad privatnicima se isplati da voze na beogradskim linijima, a GSB-u se ne isplati. Znači, nije tačno. Nije tačno. Toliko su obećavali da će ukinuti ozloglašeni Bus Plus. Znate šta, mi smo pogrešili za Bus Plus, pa u tome što nismo pripremili građane, šta je to? Jednostavno, vi ste mladi, vi se toga ne sećate, u ovoj zemlji, u ovom gradu se nekad ulazilo normalno
na prednja ili zadnja vrata, bio tamo kondukta, izlazilo se na srednja. Dan danas u Novom Sadu svi ulaze na prednja vrata, u Beogradu svi ulaze gde hoće, izlaze gde hoće. Ovi ljudi iz Turske, mi smo imali više ti koji su zainteresovani bili. Međutim, niko nije teo da taj posao radi bez neke garancije. Oni kažu, dobro, procenat od prodaje karata, to je u redu. Uvodimo i GPS sistem, i kontrolu, i panik taster za vozača. Znači, sve to ima milion korisnih stvari. Ali šta ako ne bude dovoljno prihoda? Kakve veze imali, da li je 8%, koliko je sad, ili 20%, mi tražimo garanciju parama. Kažu, mi to ne možda dam. I onda su ovi ostali kao jedini za 8%. Ne postoji, pošto mnogi gradovi imaju taj sistem u Evropi, ne postoji, ja vam kažem, jedan gde grad plaća manje od toga. Sve njihova investicija, posle 5 godina možda otkupljujete, posle 10 godina to se polako približava, to postaje vlasništvo Beograda. Znači, neće ga oni odneti, pripašće nama. E sad, mi nismo dovoljno građanima objasnili zašto je to važno, kako to funkcioniše, ušli smo u to malo onako grlom u jagode, napravili smo veliki odijum ljudi, kao to je nešto najstrašnije, a nije ništa strašno. Pa vi kad idete, kad putujete autobusom, vi pokažete kartu kad idete do Niša. Kad uđete u bioskop, vi pokažete kartu, mislim. Kako da vam kažem, to je najnormalnija stvar. Svuda na svetu, kad ulazite u gradski prevoz, pokažete kartu. To ne piše na čelu da li imate ili nemate, mislim. Nije to baš toliki problem. Ali jednostavno, taj sistem očigledno nije prihvaćen i treba razmišljati nekim novim modelima, mislim, ili ući dalje u edukaciju ljudi pa im objasniti, ali da je taj sistem loš, da je tu neko ukrao neke pare, da je neko imao neku korist, pa ljudi, 5 godina ste imali, pa što niste to promenili, što ga niste vratili, mislim, u GSB, pošto je dan naspiška, a to je uništilo GSB, ma gde ga je uništilo? Pa GSB ide 92% prihoda od tih, od svake karte koje se proda, ali GSB se više ne bavi prodajom, naplatom, time da izdaju fakturu pa im se ne plati, mislim, nemaju, znači jedan deo ljudi više to ne radi, tako su i troškovi, troškovi GSB zbog toga manji. Vozači su zaštićeniji, mislim, na kraju kraja trebalo se razvijeti taj sistem, na početku krenuo pa se to sad ugasio, da vi dok stojite na stanici, vam piše kad vam dolazi sledeći autobus, da možda pošaljete besplatnu poruku da vam kaže, nemoj još da si ilaziš iz kuće, dolazi tek za 15 minuta, napolje minus 5. Ali sad to košta, ima to, ali košta. Pa košta, ali nema razloga, to je nešto je grad Beograd trebao da uzme na sebe i dogovori sa ovim provajderima kako će to da plati po nekoj posebnoj ceni, jer to su, mislim, velike količina, i onda to funkcionuje, što mora da košta? Na kraju kraja na svakoj stanici danas možete staviti Wi-Fi preko aplikacija, a većina već to koristi, možete besplatno dobijete na WhatsApp, na te Vibere, šta već sve postoji. Ali to treba se razvijati, treba se objasniti ljudima. Znači, ja prihvatam da smo pogrešno to uveli, malo prebrzo, malo bez pripreme, da je to imao dosta problema u startu kada smo se svi uhodali i da je zbog toga neki odijum građana, a i zbog te kampanje koje je tad vršena. Pa ljudi ne znaju, pa tad je ta stranka koja je opoziciona i je pravila svoje lažne kontrolore koji su ulazili u autobus i izbacivali ljude, najviše trudnice ili žene s decom i penzionere, pa smo ih mi juljili da ih uhvatimo, mislim. Je li to sve dozvoljeno? Evo, hajde sad ovako... Kako je dozvoljeno? To samo u zemlji Srbiji. Ali mi imamo neke stvari. I ovi neki mediji koji su realno slobodni, pišu to, oni strašno kritikuju stalno opoziciju. Mi nas više kritikuju malo te ne nego ovaj na vlasti još malo. Ali nije to problem. Neka kritikuju sve što smatruju treba, neka napišu i šta je problem. Ima jedan problem kod nas u društvu. Mi bi hteli... Da, većina bi htjela da živi na neki način kako se živi na zapadu. Rusiju volimo, pravoslavna je, naši smo, slični smo narodi, slični jezici, slične duše, ali kad vas pitaju gde biste da vam dete studira, živi ili vi, pa, kako da kažem, svi puti vode u Beč. Ali, mi ne bi da prihvatimo nešto što na tom zapadu funkcioniše najnormalnije. Znači, na zapadu se tiče karata funkcioniše ovako. I onda se karte plaćaju ili se voze. Oni koji nemaju, moramo nađemo neki način kako će im pomognemo. To kad sam uveo onu meru da nema prodaje alkohola posle 22 časa. Ma to je revolucija, pa to čak i ovi, pa neki ti libertijanci, to kao svi, kao to je strašno. Ja kažem, čekajte ljudi, to postoji, malte ne u svakom gradu u zapadnoj Evropi, postoji u Moskvi čak. Ne, to je ograničavanje naših prava, naših ljudskih prava.
Pa da, to da vam neko ograniči ljudsko pravo da pijete previše nije tako loše, mislim, odmah da vam kažem. Ali dobro, svako ima pravo. Ali ljudi, to postoji svuda. Evo, ja sam sad bio da obiđem svoje ćerke koje su u Londonu i gledao sam u prodavnici, piše jasno. Inače sam to saznao, da malo ne pričamo samo o politici, pre 10 godina i više. Još se istini bavio politikom, više sam da gledam final Lige šampiona, koji sam ja čovjek iz sporta i bavio se tim sportskim pravima u svom prethodnom lepom životu. I onda vas oni zovu, dođite, gledate. I gledao sam u Manchester utakmicu Milan Juventus, inače najdosadnije final Lige šampiona, ne znam koliko ste stručni za to, 120 minuta niko nije šutnuo gol, čak sam vidio što nisam da gledam penale, mislim, pošto je toliko bilo dosadno. I sad se mi vraćamo kolima, ja zaista ne pijem alkohol, mogu popijem jednu čašu vina godišnje, to svi moji prijatelji znaju nekim specijalnim situacijama. Staje neko je pumpio i momci koji su bili sa mnom i drugari, ajde da uzme kao neko pivo, nešto. Mi ušli tamo, prodavnici, sad neka patljika ovako povučena tu. Što kada? Kao možda su prali ovaj pod, mislim. I oni ovako uzme ono preko te pamet, dođu na kasu, a ona je žena u šoku, mislim. Skrođena. Kao, dakle vam to? Pa mi kao, ne. Što ne može? Bilo ćemo 12 sati. Pa kao, nema posle, ne znam, 9, 10, sad piše pola 11. Pa ne možete kao, pa mi kao, što? Ona nas gleda kao potpune ludake, kao šta što, pa mislim. Šta vam nije jasno? Šta nije jasno? Nema ujutru, uveč od pola 11 do... Pri tome se u Beogradu smanjilo broj tih dela prekršenih krivičnih pod uticajem alkohola 40%. Smanjilo se i broj dece koji su pod alkoholom. Onda meni kaže oni, pa da li deci, neće ne smiju da kupe alkohol. Ma jeste sad. Kako da ne? Da, da. Dođu na onaj kiosk, tamo ova će što jadna radi ili on da im odbije to. Ovako kažeš, ne može i tako sprečiš. Ja bilo bi idealno da ne mogu deca do 18 godina da uđu na jedan klub u Beogradu uveče gde se toči alkohol, da im svaki put kad sede u kafiću ako hoće nešto da piju, da im ovaj traži ličnu kartu, ali mislim, ajde da budemo realni, neke stvari mi ne možemo još da uradimo, daj bar malo da ih zaštitimo na ovaj način, jedni i drugi, ali to je, dan danas to ne postoji, onda su čak izmislili da nikak ništa se nije smanjilo, pa je od ove podatke od MUP-a Beogradskog, mislim, kako se nije smanjilo kad ljudi vodili statistiku svake godine, eto, to su te stvari koje su u Beogradu promenjene, te ja vas pitam, što su promenjene, evo, ja sam se juče vozio, išao sam s Novog Beograda u 16:30, pakao na gazelu, pakao na gazelu. Onda neko dođe i kaže, ne treba prva linija metro da ide iz Novog Beograda iz Zemuna, treba da ide iz Makiša. Pa ljudi, 10 godina, 15, neko radio, ali sad ste vi to promenili zbog Beograda na vodi, naravno, pa svi znamo zašto, ali sad se lažemo, koji nema nikakav osnov za to. Ali onda pogledajte, vidimo dalje. Oni kaže, imamo 4 mosta u Beogradu, sad ćemo jedan da srušimo, zato što je mali ružanj. Ko si bre ti da govoriš da je nešto ružno, mislim, pa napravi pored, ne, mi ćemo dola 4, jedan ćemo da skinemo, bit će ih 3, a znate kakav će pakao da bude te 3 godine, dok sa 4 mosta koje nisu dovoljna, pređemo na 3. Evo, oni koji danas gledaju, nek zapamte moje reči, pošto će na kraju izgurati to da sruše most, koji su ljudi spasili 44. mislim, herojskim delima, pa ćemo da ga, niko na svetu ne ruši mostove. Znači, ja sam tražio po internetu da nađem gde je u nekom gradu srušen most ako nije bio rat. Jer mostovi su simboli, spajaju ljude, ne obale, ljude. I niko neće to da dira. Samo će Beograd da sruši svoj most, da bi, pa napravi veći pored njega, mislim, ko ti brani, čovječ. Znači, vidjet ćete pakao koji će nastupiti kad taj genijalni plan da jedan most srušite, a onda 3 godine pravite novi bude za živo. Je li to moguće sprečiti ili prosto moramo da se pomirimo sa takvom odlukom? Pa šta naše je da se borimo, ali ova vlast, oni ne razumeju to da kad vi dođete u parlament bilo koji i kad ste vi većina, dobili ste vlast, da neki ljudi nisu bili za to. I da danas u Beogradu je 51% ljudi koji su izašli izbore glasalo za SNS i SPS, znači za ovu vlast, 41% je glasalo protiv. Znači što je ti glasovi, što me niko nije slušao tada da se udružimo, rasuli. Ali ljudi, znači 51% je glasalo za vas, od onih koji su izašli. 49% nije. Čekaj, saslušajte malo, i ti ljudi imaju da pravo da vam nešto utiču, mislim, ne možete samo tako sad, bahato, mi smo većina, pa daj da ukinemo taj gradski parlament, pa što ga ošte imamo? Osim da nas vređate tamo, mislim, pa ako vam je to razlog, što ga imamo? Ima to gradsko veće, ima gradonačelnik, ima još više zamenika gradonačelnika, pa vi sve odluke doneste koje inače hoćete, nas ne slušate. Pa šta, što ošte sedimo, to je duke isto kao je parlament Srbije. Pa da ga ukinemo, ljudi. Šta će nam?
To je mesto dijaloga, toga nema tamo više. Znači, mi smo zemlja koja taj parlament na bilo kom nivou postao fikus, što bi se rekao, ničemu ne služi. A pominju vas je do 77 puta, to sam negde pročitala. Da, ovo je neki Orlić, sad sam ga vidio, pošto ja ne gledam televiziju, čitam novine, na televiziji gledam samo sport, filmove, serije. Ne, politiku ne gledam nikad, moram da vam priznam. Nisam baš tipičan političar. Pa šta gledam politiku? Gledamo nekako na N1, na našu neku emisiju, ajto, kako bude, baš se zateknem pa gledam, ali stvarno toliko retko da ne mogu. Šta gledam? Televiziju, kad na televizijama ne možete nikada čujete glas nikoga koji je protiv ovih vlasti, a ovi što pričaju znam da lažu, mislim, pa što bi ih slušao bi se nervirao. U novinama otprilike je slična stvar, ne ošte potrebe da čitate novine, mislim, saznate sve informacije, dobijete ih i ovako i onako. Tako da, to vam je danas, mislim, i to je tako. Počeli smo priču o RTS-u. RTS koji neće objaviti demant. Pa tam možda verujete, mislim. Pa čeki, šta vas košta? Ovaj čovjek je bio gost, ne znam, 20 minuta, pola sata, nije bilo. I pričao šta vam pao na pamet. I ispljuo i mene i te ljude koji su vodili taj PKB i nemamo mi pojma, mi smo lopovik, na to je politički projekat. Hteli smo firmu koju smo preuzeli sa 80 miliona evra duga, pazite vi tu glupost, sa 80 miliona evra duga, 14 godina neplaćenih poreza i doprinosa, plate, zdravstveno, socijalno, 10 godina neplaćene struje, ništa nije uloženo 20 godina. A mi smo je uzeli da bi je uništili, da bi kupio Mišković za male pare. Pa čekaj, da smo hteli da prodamo bilo kome za male pare, pa gde ćeš goru situaciju, čovječe, od te, mislim. Pa sad ste vi dovoljni opet do toga. Sad je opet sa 34 miliona na 61 prihod, sad je opet 34. Znači, vi ste vratili, samo nije kupio Mišković, nego kupili neki Arapi. Sad, pošto su Arapi mnogo bolji od ovih svih naših, onda je to u redu. Pa čekaj, čoveče, bre. I ti sve to ispričaš. I onda ja kažem, pa dobro, zar nije red da pozovete mene, ba na to da odgovorim. Dobro, ako nećete me zovete, pošto je nama zabranjeno ulaz na RTS, a možete uzmete taj moj papir, evo ja sam ispisao tih 8 tačaka šta nije tačno. Pročitajte ih. Pazite, to traje 5 minuta. A ko će to da sluša na kraju krajeva? To je dosadno se čita 5 minuta. Ali bar formalno. Oni ljudi ne odgovore uopšte. Ja sad tužim RTS, javni servis Srbije, i Nenada Stefanovića, sram da ga bude radio u vremenu, bio urednik te televizije toliko godina, koji takav kukavičluk pokazuje i nedostatak hrabrosti, bar jednu reč na negde nešto kaže, da pusti. Znači, ja sa njih moram da tužim da bi sud naložio da jednog dana kad prođe proces se objavi demant. Pa čekajte ljudi, po kojoj zemlji mi živimo? Kakvoj zemlji? Mislim, imamo izbore u Lučanima. Pa tamo niko živ ne zna da postoji Savez za Srbiju. Pa mislim da tamo možda 3-4% ljudi je... A gde da čuje, izvinite? Gde da čuje? Kako? Ako nema u kablu, a to je u Lučanima baš po onim selima nema kabla previše... A gde da čuje ako ne gleda našu venija? Kako da sazna da postoje se? Kako on da sazna da mi imamo ovakav stav o Kosovu, da mi se zalažemo za platu minimum 350 evra i kažemo kako može da se napravi, da se mi zalažemo za to i to u poljoprivredi? Pa njih bi otno interesovao naš sistem otkupa poljoprivrednih proizvoda, pošto oni ljudi žive od malinarstva, mnogo njih i tako dalje. Oni nemaju pojma nam. Oni samo znaju ovo što ovi kažu. Đilas je lopov, kriminalac, izdajnik. Jeremić i ja smo dali Kosovo, nezavisnost, mi smo sklonili, da vam kažem nešto. I da ste se nakupili mnogo para. Ma da, milijarda. Vaš novčanik im je mnogo važan. Jeste, zato sedim ovde, pa slušam ja taksi da kažem ovom prijatelju, ispričao, kažem, on ima 7 milijardi evra. Ovo mu kaže, nismo ovo pretero. Ne, ne, znam ja, imam sigurne informacije. Vratno nije ovo štampano 7 milijardi evra. Najbogatiji Rus ima, recimo, ne znam, neku stotina miliona u parama. Ne, vas sa Trumpom porede. I on kad je bio opozicija, kažu vi, on ste tu jedini od najbogatijih. Jeste, minimalna razlika, mislim. Pa blago vama, gospodin Đilas, šta da vam kažem? Da, minimalna razlika. Ali Trump je jedan fenomen politički koji treba jako pažljivo gledati. Mnogo su ga pocijeni. Ja sam jedan od ljudi koji tvrdio će Trump da pobedi izbori u Americi, svi su mi se smejali. Ali sam rekao i da će Englezi donesu odluku Britanci da izađu iz Evropi, ako je to potpuno besmislena odluka, pušću mi ovako 100 puta bolje, oni su od Evrope koristili sve što im treba, što nisu morali. I tu sam rekao da se desi, kao sam rekao će Beograd da pređu samo 4 liste, mogu bi da prognoziram te sve političke stvari. Prognozirajte mi zvezdu.
I Paris Saint-Germain. A već je svetsko čudo što smo ušli u Ligu šampiona, pustite već to. Nećemo da preterujemo. Ma kak, i ovaj bod, jedan je velika kuća i svaka im čast. I sve ostalo što urade, futbol je čudo, sve može se desi, ali mislim, ovo je već fenomenalno. Ali pogledajte vi Trumpa što je on uradio. Uh-huh. On je čovjek, reality čovjek. On je čak i učestvovao u tim nekim reality. Ja gledam, ja sam neki dan Friends, ali ne znam šta oni kao šalu pravili Trump. Će bude pred, zamisli Trump predsjednik Amerike. Na kraju Trump bude predsjednik Amerike. Znači, on je čovjek razgolitio tu svjetsku politiku. Jer ti političari, vi kad ih vidite na televizijama, onda se onda obuk stave kravatu i to pričaju najfinije. A ovi spavaju 7-8 sati, nisu kao naš ovaj koji ne spava nikad. I sad 15 sati ostalih, oni o tim stvarima, o kojima Trump govori javno, oni na vrlo sličan način govore samo bez kamera. Šta je on radio? On je uključio tog velikog brata 24 sata i on tako govori svaki dan. On je razgolitio tu svjetsku politiku. Znači, on nema problem da kaže naglas, izvinite gospođo Merkel, vi ste 4 puta kancelar Nemačke. I koristite rupu u ustavu, jer znate da nigde predsjednik ne može više od 2 mandata, što je vaš predsjednik nebitan, a može premijer koliko hoćeš puta, pa ste vi ne znam koga govorim. Pa dobro, dajte, dođe neko drugi. Nemojte, ljudi, mislim, znači, nemojte, pogledajte ovu Makedoniju i ovaj referendum, gde su svi živi došli, a ti Makedonci, uz ne znam kako su odbani, da su ošte izašli, nisu čujem različite podatke, a oni su ljudi rekli, a mi čekamo Evropsku uniju, oni su 91. rekli hoće Evropu, mi smo to 2000. A mi čekamo 30 godina i sad ste svi došli da nam nešto govorite, a mi isplatimo 30 evra, umiremo ovdje. I to je čak jedan otpor prema svemu tome, ne prema Zajevu, koji je ozbiljan čovjek iz ozbiljnog biznisa i dobro vodi tu zemlju na pravi način. Znači, nije prema njemu otpor. No, nema veze. Ja mislim da je otpor upravo prema koji su dolazili tamo da ih pozivaju sad. Sad ste nas setili, mislim, 30 godina umirem ovde, sad ste svi došli. I da zbog toga, uz naravno biračke spiskove koji su sigurno neuređeni, ogroman broj ljudi koji je van zemlje, što nije izašlo više ljudi. Ali ja sam siguran da Makedonija hoće Europsku uniju i da većina građana u Makedoniji prihvata da prihvata taj kompromis u kome se uz ime zemlje doda Severna, ali je makedonski jezik priznat i država i nacija i to je nešto što je na kraju kraja će se desiti. Ja vidim ovdje neki likuju na tome kada to nije izašlo. Pa dobro, nemaju oni izbore kao srpski izbori. Nemaju oni hiljade upisanih birača. Niko nema izbore kao što ih mi imamo. Pa kakvi, mi nemamo uopšte izbore, mislim, oni su izbori. Evo da reći ću vam još jednu priču. Radi veliki istraživanje u Lučanima, kao da vidimo sad su ti izbori. Neće niko da priča. I neka 2 čoveka na ulici stanu i ovih anketiraju, pitaju neke devojke koje su da neku agenciju radili. Kaže, šta je čovjek ovako kolima, otvara prozor i ovako sluša. Sad, ove devojke kažu, misleći da i on hoće da se uključi, evo sačekajte s njima da, pa kao i vi. On ne progovara. Sve kao, šta je ovo? A ovo jedan šapne, to je ovdje neki lokalni iz SNS, on sluša šta mi priča. On je klasičan Nušićev seoski špijun, ima vizit kartu, mislim. Znači, ljudi, kako da vam kažem, to su, mi živimo u takvim vremenima kojih nismo svesni. Možemo mi malo da se nasmejemo da bi preživjeli. Mi živimo u zemlji gdje je mafija potpuno uvezana sa vlašću, mislim da. Mi živimo u zemlji koji neki ljudi koji su 2012. bili zaista za SNS, zato što je ono vreme bilo loše. Ako sam ja bio deo te vlasti, nije bilo dobro, očigledno. Su na kraju otišli iz te priče. Ali jedna armija, ljudi koji su zaposleni preko te stranke ili koji imaju interes, ona je tu. Oni ljudi tako i funkcionišu. Ovaj čovjek u kori 30 i ne znam koliko puta nam se obrati. Ma pazite mi na Pinku legendarni prilog. Ide nešto Vučić posetio, ne znam šta, traje 12 minuta i onda kaže voditelj, a prekidamo prilog o poseti predsjednika Vučića fabrici, ne znam čega, dobro, kablova ili bilo čega, da biste uživo uključili u gostovanje Aleksandra Vučića. Pa čekajte, ljudi, pa dajte malo samo, mislim. Stvarno ste, pretara ste ga više. Ali u toj situaciji takvih medija, straha koji vlada Srbiju, u Beogradu još koliko toliko, vi kad odete u centralnu Srbiju, pa tamo ljudi su u strahu da razgovaraju s nekim koga ne znaju ko je, ko zna šta će on. Vi se plaše za to. Dobro, te teorije zavere mogu dobro nekima da dođu. Pa mislim, to je,
To čak nije teorija zavere, to je realnost koja se danas u Srbiji dešava. To je realnost. Kao što je realnost da se neko ubedi da je 27.000 dinara odličan posao i da treba da decu školujete da zastavaju kablove. I da je to dualno obrazovanje fenomenalno. Evo u Nemačkoj gledao sam Reutersov prilog, za 30% se smanjilo broj dece koji će na to obrazovanje, hoće da završe školu i univerzitetu. Pa mi treba da potpuno promenimo stvar. Evo mi smo stavili u našu platformu koje su samo srećnici imali prilike da pročitaju. Jedno tačak je obavezno obrazovno srednjoškolsko obrazovanje. Pa vidim da je ministar prosvete rekao da se i on sad za to zalaže, zaborio, kaže da smo mi to predložili, ali nije rekao kako. Pa nije suština natare ti dete ide u srednju školu. Roditelji nemaju para da ga školuju. Pa daj za svako dete stipendiju. Pa taj roditelj da kaže, ajmo će dete mi završi školu, ajmo vidiš, dobit ćemo i neki dinar, mislim, pošto ga ovako uzmu da radi nešto sa 15-16 godina, da li na njivi, da li vamo, da li tamo, da pomaže. Ajmo da mu damo da bar završi srednju školu. Da svako dete koji ide u srednju školu, ili bar onih ljudi koji nemaju nadprosečne prihode, ima tu stipendiju, da ima džabe udžbenike, da ga motivišemo, da vidimo ko su najbolji, da im damo ozbiljne stipendije za fakultete, da dobiju šansu. Moji roditelji nemaju fakultetsku diplomu. Otac završio višu, majka srednju, laborant. Nije sramota nemati fakultetsku diplomu. Ali svaki roditelj koji voli svoje dete, želi da se ono što više obrazuje, ima što bolji posao, da bude što manje fizički naporan i da ima što veću platu. Nama odoše svi ljudi odavde. Nama ta Evropska unija, sa kojim se ja zalažem 25 godina, i sad sam deo onih, sad sam već, vi imate u Srbiji one koji su protiv Evropske unije, koji su za. Ali sad među nama koji smo za, imate veliki broj koji su za, ali su veliki evroskeptici zbog toga što vide kako to izgleda. Mislim, to je fenomenalna situacija. Ljudi odlaze tamo, imaju plate, odlaze ne samo lekare medicinske se, odlaze majstvo, odlaze vozače autobusa. Oni nama kažu, ajde kod vas neko ostanu ovi kablovi za 250 evra, a ovo što nama treba, neko da vozi autobus, neko da nas leči, neko da nam popravlja po kući, to ćemo platimo 2, 3, 5 hiljada evra, koliko treba. A znači, mi moramo da nađu način kako se tome odupremo. Vi znate da se u Srbiji 40 hiljada ljudi više umre godišnje nego što se rodi. I ako ode još 70 hiljada, to su oni koji su zvanično otišli, koji imaju dozvolu tamo, ko zna koliko ovako otišli. Vi shvatate da smo mi za 4 godine, 5 ostali bez 500 hiljada ljudi. Svatite koja je to katastrofa za ovu zemlju. Daj da vidimo da se neko vrati, daj da još šta treba da uradimo, da promenimo ovu zemlju, mislim. Pa, gospodine Đilas, gde ljudi da pročitaju tu programsku platformu 30 tačaka? Gde će pročitati? Pa postoji na sajtovima, tim stvarima Saveza Srbije, ali nije to dovoljno. Znači, šta je poenta? Poenta je da sutra vi imate, pošto kod vas ovi opet neće dođu s druge strane, pa ne vredi. Dobro, zvao vas je Vesić na neki TV duel i rekao vam da birate sve. Pa da, pošto on uređuje sve televizije, pa da ja izaberem koji voditelj je tako dalje. Pa što niste izabrali našu televiziju, nek dođe. Pa znači šta, on čovjek, znači suština je biti na televiziji koji je nacionalnu frekvenciju. Svo poštovanje truda i važnosti svakog medija koji je slobodan. Vi na RTS-u, ako ode tako, mi će vas gleda milion ljudi, a vas neće da... Ajde da imate čak, ajmo da okrenemo ovako. Pošto danas 2/3 gleda kablo, znači preko kabla. Ali imate pola kablovskih operatera koji ne smije da vas stave na svoj kablo, mislim, tako da, mislim, ovo je zemlja zaista neverovatna. Mene sretne, sretno me jedna sugrađanka, pa sam zvao vašu televiziju da pitam, pošto su nama bile prostorije u Kralja Milana preko puta Beograđanke, ima je najlakše trolebusno, idem dve stanice, kinem kojom, nema da se parkiram i tako dalje, imam bus plus karticu i koristim je, sad smo na terazima, pa su 3 stanice. Ja izađem i meni jedna žena kaže, što vi nikad ne odgovarate ovima, mislim. Pa ja kažem, gde da odgovorim ovom gospođu? Ona kaže meni, pa evo na ovoj našoj televiziji. Ali nešto su promijenili neki kanal, sad je više nema. Ja kažem, ja ne znam stvarno, ja imam tamo namešteno. Dajte meni vaš telefon, da sam zvao, pa se ispostavio neki operator da mi promenio. I onda sam ja to ženi javio, ona je srećna, možda gleda našu televiziju. A eto, to su te stvari. Znači, kako, mislim, oni mali taj prozor imaju, mislim, sad da ljudi negde uhvate neku emisiju, da to gledaju, da čuju neku reč, mislim. Ima toga, ja, bez ove što ljudi misle da su ti mediji, kao to je sve malo. Na mnogim mestima sam ja bio, čak i po Srbiji, gde mi ljudi kažu, evo pa ja sam gledao na našoj, vi ste to rekli, neko je to tako nešto rekao. Ali suština, da vi na nacionalnim frekvencijama nemate samo jednu stranu i to do izbezumljenja. Ja se vidim što govorim o vremenima kada ste vi vjerojatno bili tek rođeni, ali nama kažu sada
Pa da, ali u vreme Miloševića je bilo isto. A nije bilo, a znate zašto nije bilo isto? U vreme Miloševića postoje tri dnevne novine. Politika, Politika, Ekspres i Večernja novost. Postoje RTS, pojavio se BK, bio Studio B i bio Pink, ali Pink nije imao politički program. I ljudi nisu imali dovoljno informacija, ali ih niko nije ubijao u pojam i bombardovao kod nas. Danas imate pet televizija s nacionalnom frekvencijom i svih pet neprekidno priča o tome. Imate ne tri novine, nego imate sedam, osam, od kojih sedam piše samo o njima hvalospeve. Znači, uticaj danas medija na građane je nekoliko desetina, stotina puta veći nego vreme Slobodana Miloševića. Na kraju kraja taj Milošević se pojavi jednom godišnje kod Vučela u intervju, to smo se zezali kako Vučela cepa Slobodana Miloševića, pošto pitanja, danas kad gledate ove sa Pinka kad postaje pitanje, gospodine predsjedniče, kako ste tako kratkom roku uspeli da dobijete toliko poštovanje svetskih lidera? Pa bravo, pa kako si smislio pitanje, pa svaka ti čast. Koliti ga je smislio. Svaka ti čast, mislim to. E, to je danas, nažalost, na nastavu u većem delu. Kaj da se dotaknemo onoga o čemu se pisalo o gospodinu Vukosavljeviću i kako ga zovu, reality ministar, kog ste vi podržali, čim ste ga vi podržali, oni rekoše da će on leteti iz vlade. I sad, hajde da razjasnimo tu negde situaciju gde vas nazivaju tvorcem reality, a vamo sa druge strane bunite se protiv ovakvog programa. Verite mi, sve što u Srbiji danas ne valja, sigurno ima veze sa mnom, to je već dokazano, mislim, to ne treba dokazivati. Ja čovjek reality, pa ja nisam gledao nikad nijedan taj program. Bilo mi interesantno gledam oni koji su pravili kuću, oni neki parovi, pa kao da naprave kuću, ko će na kraju dobije tu kuću, to mi onako bilo interesantno. Dobro, kuća snova. Da, eto, to kuća snova. Nije loše ono kad kao dođu nekom u stan, pa mu srede ceo stan, to je, mislim da je to nekako humano, lepo je, mislim, to mi nekako deluje interesantno. Moja firma se bavila svim oblicima medijskog biznisa, znači sportska prava, prodaja vremena, serija, filmova i tako dalje. I bili smo partneri jednoj ozbiljnoj firmi koji se zvala Emotion u tim projektima kao manjinski partner u celoj priči bez uticaja. Oni su radili formate, te reality, ali sve na osnovu licence najveće svetske firme za to NDMO. To je taj veliki brat. Ja mislim da to sad i ovo tvoje lice zvuči poznato. Bili smo da oni neki što pevaju. Zaboravio sam kako se to zove. To je recimo bio 48 sati svadba, mislim. Znači, to neki formati koji su pozitivni, koji su, mislim, i sad, pošto smo bili manjinski vlasnici te firme koje to prava, sad sam ja pravi velikog brata. Kraj kraja, taj veliki brat u to vreme niste mogli psovku da čujete, a danas, ako gleda, ne može minut bez psovke. Sad tamo rade ono što ja čitam po novinama, pošto svi to prenosu, ja ne mogu da verujem, mislim. Evo ga ovaj neki lud govorio ružno, negativno, deteto koje je ubijeno u toku bombardovanja. Pa ste vi te mozgove koji su to ljudi koji ulaze, mislim, šta oni tamo radi? U tom velikom bratu, dok smo mi na neki način imali veze s tim, pobedio čovjek koji je profesor muzike, muzičkog, mislim, kompozitor, neki Ivan Ljuba. Znači, sasvim druga priča. Vi imate, zaista i postoje ti formati svuda u svijetu. Taj veliki brat je bio u 100 zemalja sveta. Znači, pola tih formata postoji. Pa ima onaj Idol, kako se zove. Pa da, to svi gledaju. Niko ne kaže da čekajte. Pa ne možda poredite to. Mislim, ne možda poredite ovo sa tim i to je kao sve isto. Pa kako je sve isto? Pa nije sve isto, mislim. Isto. Mislim, besmislena priča. Pa to isto da kažete, danas su novine i ovaj Telegraf i Informer. Pa sve su novine, jeste, papir je, a čekaj, kad otvoriš, malo drugačije izgleda, mislim. Znači, nije baš isto. Da ne kažem da je mnogo različito. To je ta jedna priča. Znači, to što je rekao ovaj ministar, koga ja znam, 20 godina znam je Vladana Vukosavljevića, privatno. Mislim, nismo se čuli od kada je ušao u priču. Pa da. Da ste se sad čuli? Ne. Pa mislim, ja sam mi rekao, nemoj da brani Vladana Vukosavljevića, on čovjek, kad ga ja budem branio, mislim, on je gotov. Šta je on? On čovjek je došao i rekao nešto je zdravo, razumski, bre, da ste ljudi normalni, prikazite ovo po ceo dan, da mogu neka deca gledaju i zaglupljuju narod, mislim. Nije naš narod drugačiji od ostalih. Pa taj fenomen da vidiš preko plota šta se dešava, pa to je to, mislim. Znači, svi to kao negde malo možda želi da pogledu, ne svi, ali mnogi. On čovjek, ništa on to... On je samo rekao, čekaj, ne može da ide u tim terminima, ne može na nacionalnoj frekvenciji, ako se već emituje, treba plate poseban porez za to da ih malo destimulišemo. Čovjek kao da je rekao... Ali oni koji misle, ni za toga što kaže Brnabić kada... o realiti, što kaže Stefanović u naručnom intervju nekim novinama, što kaže Vulin,
da su oni to sami smislili pa rekli. A nije im Aleksandar Vučić izdiktirao što da kažu. Oni ništa ne razumiju što se ovde deša. Znači, svaka njihova reč, svaka reč Vulina Stefanovića je reč Aleksandra Vučića. Samo kad ne stignu oni da kažu, onda će on da kaže. Kad Ponoš kaže, čovjek koji je načelnik generalštaba ove zemlje, ozbiljan čovjek, mislim, utemeljen, kad ga vidite da imate, kako se kaže, da budete ponosni što takav čovjek je prvi čovjek vojske vaše države, kad on kaže, prestanite, više vidi to, obrža, dižete to kao borbenu gotovost gore, dole, mislim, šta vam je, mislim, nešto da... Onda izađe Vučić, pa pošto nije stigao Vulin da kaže, nego ono Moskvi kaže, on je špijun zapadnih ambasada. Evo ja u vašoj emisiji pitam, gospodu ambasadore, hoće se izjasne ili špijunira Zdravko Ponoš za njihovu zemlju neku drugu? Ne, oni će da prećute kao da ovaj to nije rekao, oni će ga hvale za stvari pošto im ispunjava neke druge želje. Čekaj, bre, kako čovjek možeš zaviš, bre, za čovjeka da je špijun, bre, mislim. I da niko ne reaguje. Pa čekaj, crtaš mu, bre, crtaš metu čovjeku na grudima, kao što svima nama crtaš kad govoriš takve stvari. Šta je, bre, tebi čovječ? Pusti, bre, tu politiku, daj, bre, malo se vrati u normalu, bre, počne da priča, da komuniciraš, bre. Prestani više da tretiraš ljude koji drugačije misle kao neprijatelje, bre, mislim, što dovodi do... Na kraju imaš ubijenog Olivera Ivanovića na osnovu kampanje koje je Pink pre toga radio, pa samo zbog toga mora da mu se ukine frekvencija, bre, zauvek u životu. Zauvek. Znači, ti imaš predsjednika koji to priča, imaš ove njegove koji to izgovaraju. Mislim, dobro, kada Ana Brnović izgovara, nju malo teže razumemo, pošto srpski malo slabije ide, ali ako se potrudite, shvatit ćete šta je htjela da kaže. Žena koja kaže, nije tačno što Vuk Jeremić kaže da nisam pomenula rezoluciju 1244 u svom govoru u Generalnoj skupštini. Nisam tada, ali sam dan ranije kad sam pričala u sobi s nekim rekao. Pa kako nije tačno? Pa viš da je tačno. Ali ne, to je demanti. Naravno, njen demanti se pojavi. Prenosi svuda, naravno. Da završimo u nekom afirmativnom tonu, da čujemo gde će Savez za Srbiju, tačnije lideri Saveza za Srbiju biti u nekom narednom periodu i gde ljudi mogu da se informišu? Pa mi nastavljamo te razgovore sa građanima, svesni toga da kad građani dolaze, ovi neki sede, neki drugi građani ispred i upisuju ko je došao. Ali dolaze ljudi, razgovaraju, kritikuju, pitaju. Na kraju, mislim, moramo to da radimo, nemamo mi šta drugo da radimo. Idemo sada u jedan deo Dragačeva, u subotu, da se borimo za te izbore, a i da pokažemo kako ti izbori zaista izgledaju na terenu, šta se tu sve dešava, jednu belu knjigu da napravimo od svega toga. Onda idemo u Požegu, pa je Bor, ovo mjesto će biti i Niš i Novi Sad, od velikih gradova ići ćemo i u Novu Varoš, neće ići svi lideri svuda, pošto je to nemoguće, ali se uvek nekako dogovorimo, podelimo to poslove. Znači, trudit ćemo se da dođemo do što više ljudi u Srbiji, da s njima razgovaramo, pa sad neko će nas čuti, neko će pročitati, mislim. Ali samo da kažem, entuzijazam i optimizam ne gubimo. Sve što je nenormalno, sve što je protiprirodno, na kraju to propadne. Daj Bože samo što pre, jer ja sam to više puta rekao, kamen na kamen ljudi neće ostati. Kamen na kamen. Evo, vi imate ovu divnu sliku iza vas. Sviđa vam se. Pa da, lepo, neke investicije. Ja ću da vam kažem samo jednu stvar za Beograd. Zašto Beograd, zašto... Beograd, dobijem neki izveštaj koliko kao para u budžetu. Za prvi 6 meseci 5% manje od planiranog od poreza na plate. Znači, nema novih plata. A ono što je najstrašnije, od tog budžeta investicijom, da gradite nešto, samo to diže zemlju, koji su smanjili za 2/3, odnosno na moje vreme, znate koliko je realizovano u prvih 6 meseci? 11,6%. Mi umiremo kao država i kao grad. To slikanje, to je reality. Znači, on je čovjek, tako sam učit će šampion realitija. Kako je ja i realitija, imam smisla za to da vam ne kažem kako. Hvala, gospodin Đelić, što ste odvojili vreme za nas. Hvala vama na vreme. Poštovani gledalci, evo jednog kratkog obaveštenja. U podne, u 16:20 možete pogledati na našoj Balkan televiziji Vesti Al Jazeere, kao i u ponoć svakog drugog dana. Ja vas pozdravim, želim vam da prijatno provedete današnji dan. Doviđenja.